A ima jezero tuj. Timon u ruke ga drži nađele. Timon će ga drži u ruke. Da. Ne, ne, ajde tamo da vidimo, on traži valjda negde da se pušti. Matane. A bacaj go kače. A će ga metnemo i dole će ga stignemo? Ja. Može? Tako, u Erzberg sam go bacao. Na jedno mjesto. E, Fahret, ovde kada se pušti?